Dobro, ova karta, treba vidim. Do sad sam imao on uvijek izgrebijem vete nokte dok otvaram i dovo ovaj, imaj cimzak koji valja i sve. Kaki su ovi sponzori. A? Kada, što ti ponam dve koje ti je nešto? Znaš, ako prošli lov je bio malo manje uspješan, mislim, malo manje uspješan, bilo neko ranjavanje, nadam se će ovaj biti bolji. Ovaj put sa hornadim municijom, PPU, razočarao me, onakav pogodak i srndak da ne padne na mestu, ali ajde, šta je tu je. Sad ćemo probati sa ovim malo skupljim. To ne znači, ne znači ćemo biti uspješniji. Ajde da ne lovi municija, nego strelac. Tako je, tako je. Oko skida. Ovi su malo, evo. Malo lepši metkovi s ovim crvenim vrhovima. Stavit ću tri, valjda će biti i previše, ali ajde, nikad se ne zna. Onda se vraćamo u kola po municiju. Mesto samo vi zmajočani kritični. A? Mesto vi zmajočani samo kritični. Šta ćeš, mora neko. Sad bi ti sve da, sad ti da loviš da bude sve po planu, pa ne može. No, to koje ćeš štapo, ove nove ili stare? Ti vidiš, nisam, a nema veze. Ovi probe ove nove, ne vidiš. Gledam, baš sad, slušam. Evo, ni malo spustimo. To može još? To može se raširi još. Ako, malo mi je nezgodno. Evo, na tronožac. Na tronožac, ipak, to je moje. Odavde. A? Odavde nam duo vetar. Ono malo... Odlično. Odavde tamo ide. Baš ovo. Kad se zmaja. Kakav teren. Kakav prirode. Ovo rano, celo staro. Nismo nekoj planini, ide ovo. Čekaj, sad se popremo na kratičnjak. Tu ima taj angle, mislim da se vlaća na stariji. To je fazaneri, kude da izlazi na udeta na ovom raz. Ovo to se već pa čekaj. To je sve već pred mrav, nećemo tu. Pošto se još ništa ne kreće, smatrat ćemo s čekijom. Gdje sam na kameru. Sadnaći u očen. Napadamo po boku. Sadnaći u očen, potera može da krene. Ne treba ti to. Nećemo vidjeti ništa odavde. Nije ovo.
čisti bledunjav je. Jedno što ovaj baca ih u nazad. Ja bih rekao jedno 5 godina da je. Jedno 5.
Gotov. Jel si vidio kako je upao? Sve ovako digao glavu nazad. Nisam, da me gleda kamera. Burazerče! A pa tebi, ti uvijek imaš ove love da ti dođe u noge. Da je odmah stao, da je lijepo, imamo ništa, opušten, brate, stoji. E, kad je krenuo da odlazi? Braci, nekaj kada odlazi, nego, brate. Brate, samo nešto. Drugi onaj. Gotovo je pao, vidio sam 100%. Rame. Ovo je srma. Ne mogu sam ja da pao, nego ovaj... Ne može, brate, jebe me, on stoji, ja sam čekam. Ja sam smijel, kaže. Brate, adrenalin. Ja ovako pokazi ruku. Nemo adrenalina, to više te odlaže. E, a kad je krenut odlaži? Nisam. Reku, ide nek nekako, reku, sve se može. Nego sam ja kad vidio da krenut da odlazi, ja sam mislio, ode za ovim. Ja sam rekao, sad će pobijat ovoga, reku, stop. On bi njegov bilom da se svakako vratio kod ove sve. E, a stoji? Ja da sam bio, ja bih pucao u koren, vrate. Rekao sam ja, rekao si, ali što je fora sreće, što nije put, nisi upali kameru. Zoni, daleko je, sve je bilo daleko. Adrenalin radi čudo. Moram, mislim da si ovdje muž bio, ovdje usko. Tiš, kako je belo, to su pluća. Da. Pluća. Ovo je kako je trčo, ovdje sam, ovdje se jedi s druge strane lije. Sad ja moram levo. Ovo viš ovdje pa špimiš. To će sad u žitu biti još više ovdje. Da, evo ga ovdje vam prešao. Dobro. Šta je visoko skakao i baca krv. To super odrađeni posao, nema šta. Ono su mi ruže. Evo, ne pamtim da sam vidio nekog sa tako bez paruške, viš, dobro sam mu vidio i dobro sam rekao. Da, dobro ti rekao da su ruže malo nekako oborene. Oborene su ruže. No, tu i rožište, brate. Kakve su umre? Ja. Mislim da je to jedno 5 godina. Što što pone sve? Starijim što ga vidjeli. Da, lijepo nam izašao. Ja kad smo bili na čeki, gledam, sunce, vetar, rekao ovaj naš. Da, da baš. Najlepo si vidio. Lijepo nam se vetar, mada je sad vetar malo i stao ovog uveče. To je to budunjalo.